Aki. Moin. Šta pravimo, ljubavi? Medenjake. Posne pravimo medenjake. Posne. Dobro. A šta je ovo? Kako se zove to? Medenjaci. Ne, to su modlice za medenjaci. Modlice. Yes. Hoćeš ti pomagati, mami? Da. I tato, hoće i tato da nam pomaže? Da. Sad će tato da stigne. Ajmo mi da počnemo da pravimo. Ovdje smo stavili ulje, vodu i šećer. Ne treba da skroz prokuva, treba samo da bude onako toplije malo. Onda dodajemo sljedeće sastojke, to su brašno, cimet, prašak za pecivo, vanilj, šećer i soda bikarbona. Pola soda bikarbone. Dok se Jaki igra ovdje sa tatom s modlicama. Daj mi jednu. Ja ću neću da ti dam. Zašto ne daš tati? A? Daj tati, ajde, ljubav, može daš tati? Dajmo, sigurno. Ajde, daj malo. Da ti se zajedno, moraš da podeliš. Pazite ovo, ko će od sodu bikarbona malo da nadoži. Ovo su stoji glasi, ovi zeleni su moji glasi. Bra. Oni sa bodu. I sad se jada, da, ti, fan, bori se. Čekaj, bori se, sad. Boru nego bore. Bore. Ajde, to. Šta treba radimo, što kažem? Da se borimo. Da se borimo. Ajde, kako se borimo? Jedna ti, ajde. Evo, pabija se malo mi sad gledam i pobjene. Ja ti pobio sve ove to. Ali ovo radim. Sve si pobio? Ne, ne, mogu. Ma, šta ne? Vi, stani. Aha, stani. Stani. Pabija sam. Pola praška za pecivo. Neće niko, nadam da uđe, jako ne da uđe. I sve ovo ni šećer. Nije dobro. A ko se to voli? Koliko voliš tati? Koliko voliš? A mamu? I tebe. A koliko mene voliš? Najviše, i tebe najviše voliš. Dobro. Jesmo se mi dogovorili da pomažete mami ili šta? Pomažem. Pa baš mi lepo pomaže. Nešto s koje pomažu. Učestvuju. Peri! Ja pomnem. Ti časti. Ja sam Akamin. Akamin? Da. A ja sam jače za Akamina. Pa i koji? Pa hoćeš biti dobar, nemoj da mi nešto prospeš ili to, važi? Važi. Ajde, izvoli. Ajde. Samo malo, ajde ti, Taja. Pa zašto, pa neće ti Taja uzeti, pusti. Ode, ode, ostaje. Između tebe i Taje, vi vas dvojice zajedno. Ja tako, nije ništa više. Pa jesi rekao da mi pomažete zajedno? Onda morate zajedno sve da radite. Pomažemo, da. Pa onda sve zajedno mora da radite. Ajde, vaka. Ja bi... Daj se vetom. Izvolite. Čekaj, staj, staj. Jesi li, a? Ti preza mesa. E, ja želim to, da ja preza radim. Pa to su i si ti zajedno, da. Zajedno, možete i zajedno, polako. Ajde, tamo mi, tamo mi. Čekaj, ti si duže od mene, stani, moram ja duže od tebe. Ne duže od mene. Stani, stani. Bravo, kako ide, Jaki? Samo mi daj, molim te, malo majtice. Šta da ti dam tvoj? Ovu prasnu. Koju, ovu praznu ili ovu sa modlama? Ovo mi daj. Ovu, izvoli. I još jedno. I ovu sa modlama? Da. Evo, izvoli. Ali šta će ti sad modla? One se ne koriste sad. Znaš li, bevi? Ne, što ti čuo. Ali ovo, to ću staviti u ovu. Ček, ček. Polako, polako. Čekaj. Znali što? Da. Moram to staviti. Moram to staviti. Jel hoćete tako? Sad će tebi mama da pokaže kako to ide. Hoćete to staviti? Ne, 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 ne,
Hoćemo zajedno ti, ja i tata sad da pravimo, a, Jaki? Tako samo ja da napravimo. Ajde. Evo ti i ovo. Hvala. Stavi evo tu. Evo ti i ovo. Daj tati malo. E, tako. E, sad ćemo da pravimo. Ajde. Evo, ja sam Jakiju i tati pokazala kako se pravi. Evo. Sad ovako uzmano. Sad stisneš samo to, Ljubav. Stisneš. Bravo. Dobro, pusti. Pusti sad. Ovako. Koju ćeš figuricu? Prvo to. A šta je to? To je jelka, da vidim. Jelka. Ajde. Šta od figura? Samo zeca i cvet. Ajde, dobro. Šta je ovo? Koji ćeš, ajde? Ova. Koji? I ovaj, i ovaj. Stani, ne možeš malo prvo jedan pa drugi, ajde, hoćeš. Da vidim samo kako ti ide. Ne? Ne, ja ću! Ajde ti. Ajde, ja ću. Ajde. Ovdje ću se. Bravo. Ne, samo. Polako. Polako. Se. Stisni, ajde. Ajde, stisni, stisni. Ajde. Polako. Evo, zajedno. Bravo, pazi da ne poparite zeku. Ali delao sam ovo. To ćemo postaviti, stani. Vidi, ti radiš svoj posao, ja radim svoj posao. Važno, nema se mešaš, molim te, na poslove koje si ti ne razumiješ. Da vidim, jako je. Mazo, olazo. Materina, mazo, lazo, olazo. Materina, mazo. A hoće da pevaš žiraficu? Ja bi za žirafu. Na Fabio grafu, ali. Čekaj, daj. Ajmo, Jaki, pravi, ajde. Ajde, mali čovjek. Evo. Ovo malo, ajde. Ne, ovo je. Ipak je za velik. Pravo stavi, lepo. Daj, zajedno. Čekaj. Bravo. Bravo. Jao, za lepini sa ruči. To je meda neki, jel? Malo. Da vidimo šta je to. Da, meda. Može? Ajde zvezdicu, Jaki. Ne, ovo su. Aha, ajde. Ovo je. Dobro, ajde. Ajde. Bravo. Bravo. Jak! A ne, ajmo ovo. To je. To? To je rukavica od Deda Mraza, da vidim. Šta držiš u ruci? Da. Ajde. Ne. Ja znam pa. Ovog malog meda. Nećemo, to smo već uradili. Ajde, on se napravio već i zalepio nam se. Ajde. Ajde, odluči se. Ajde! Ne liči. Ajde. Stani. Zajedno. Bravo. Dobro, odličan. Sada ti zatvori oči i napavit ću ti lapu. Ajde, zatvorit ću oči. Zatvori. Otvori! Da? Da vidim šta sam. Da vidim šta sam napravila. Da vidim. Leptir! Da to leptir? Da. Čekaj, pusti dole. Pusti dole. Evo, ako stisneš malo jače, vidiš? Evo, sad sam zatvorila. Zatvorila sam oči. Još zatvorila oči. Dobro, još sam zatvorila oči. Reće, otvori. Zatvorila sam. Vidi. Šta je to? Pa vidi, stisla sam ti malo. Bravo, Ljubav. Ajmo, ovo se vidi. Šta se meda, vidim, dajde mi. Srce. Wow, ljubavi moja, mila, lepa. Lepo je, zatvorila sam. I gledaj tamo. Pa ne gledam nigde, zatvorila sam, vidiš da sam zatvorila. Treba da odeš tamo, gledaj u čošak. Dobro, ajde, idem u čošak dok ti ne napraviš to, jel? Da. Ajde. Idi tamo, u čošak. Idem u čošak. I zatvori oči. Ajde, idem u čošak i zatvori oči. Zatvori oči. Zatvorila. Ja. Ne, zatvori. Zatvorila sam, ne gledam ja. Evo, zatvori. Može. Može, zatvori. Sad. I zatvori oči. I opet da zatvorim oči, znači opet. Zatvori. Leptir. Bravo, Anđele! Znam. Bravo, je to figurica sad? Već. Je li to poslednja figurica koju pravimo? Da. Ajde, idi u čošak, a nemoj zatvarati.
Dobro, samo da odem u ćošak, znači. Da li ti slikaš dok ti ja? Da slikam dok ti to radiš? Da. Dobro. Može? Ne. Sad može. Može. Sedi dole, sedi. Šta je to da vidim? Zika. Sada napravim za tatu. Ajde, za tatu? Da. Ajde. I za tamo za... Neću da idem tamo, pa tu sam. Ajde da vidim kako praviš. Dobro, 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 dobro. Dobro, da vidim, da vidim. Dobro, ajde ćemo odradimo. Čekaj sam ovo. Imaš malo viška? Čekaj, čekaj, mama će stanje. Molim. A šta bi ti volio da ti Deda Mraz donese za novu godinu? Pušku. Koju pušku? Nerf. Nerf? Pored toliko pušaka, nerf ti bi opet nerf. Ne volim. Ovoj dečaci su završili. Da ovo je tata, ovo je mama, o, ne, ovo je tata, ovo sam ja, dobro. Ovo je mama. Dobro, a gde bata Jovan? Ovo je bata. Ne, ovo ga bata Jovan. Ovo je mama. Dobro. A ne, to je djota. A ne, to si ti. Pa svi smo, i Jocka, i ti, i mama, i tata, i bata Jovan. Ne, da se... Da vidimo šta imamo, jelkicu. Dosta. I doba čekaj. Ovo je tata, ovo je sam ja, ovo si ti, ovo je srce za bata Jovana. Bravo. A ovo veliko slovo je, za koga je to, za? Za mene. A malo slovo je? Za te, mene. Nije, za bata Jovana. A ne, za Jovana. Dobro, bravo! To su znači naši medenjaci. Kaži mi, gde je medved? Medved. Gde je medved? Za medved. Bravo, a kaži mi gde je zec? Zec? Da. Nije za medved. Zeca nema. Dobro. Ne znam gde je zec. Jesmo završili? Da, to ide u rernu. Ajde. Ide u rernu. Ajde. Posli medenjaci su gotovi. Ajde. Ajmo u rernu. Ajde, ja! Ajde, vas dvojica zajedno. Ajde, vas dvojica. A mi su kuvari, tata. Vi ste kuvari. Polako. I su mi kuvari, tata. Pazi, rerna je topla, pazi. Mi kuvari, tata. Stanem, čekaj. Bravo. Ja držiš? Držim. Pazi, polako, ne vruće. Evo, sad stajem. Treba ispod ovdje. Ne, ovdje treba. Treba? Ajde, zatvori se rerna, molim se. Ajde. I peku se 10 minuta. Na 180 stepeni. Bravo. Sad pratite vreme. I se sreća što je neko pravio ove mente. Mente stavio si u remu. Bravo. Baci pet. I se sreća što je to bilo u crtanu. Bravo. Bravo. Pa gde je to bilo? Ko je to crtanje? Ajde to da pustimo. Kako je medinjaci? Stani. Kako se zove to crtanje? Ajde, pustamo crtani, dok čekamo medenjake. Ajde, dok čekamo medenjake. Kako zvore? Evo, djegovita, evo. Ajde, majstru. Ajde. Polako, vruće. Vrelo. Stani, tata će izvedi. Pazi. No, vidi. Wow, jaki, vidi. Dođi, kako su majstori, dođi. Dođi da vidiš. Pazi, vruće. Pazi, vrelo. Bravo, ljubavi. Mirišu? Da. Miriše cela kuća. Mogu da vidim? Čekaj da Tanja stavi gore, polako. Stavimo tamo na sto. Da. Da se malo ohladi. Da se malo ohladi. I onda ćemo da jedemo svi. Može? Naši medenjaci. A ja sam kuvar, platite mi ako hoćete da to... Da platim, pa ja sam ti pomagala. Ja sam ti mama. Daj mami srce, a ja hoću srce jedno. Hvala sam ja. Šta se kaže? Izvali. Hvala, ljubavi.